I ćao svima, dragi moji, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite dole po naslovu, danas radimo jedan opening. Iskreno vam kažem, jako mi je čudno da ovako sedim i da vam snimam video, zato što uglavnom do sad, kad god sam otvarala neke kutije, orbove i tako to, uglavnom sam to radila na streamu i onda samo isječem taj deo i to vam dam. Ali, sad sam, mislim, kao što možete čuti po glasu, prehladila sam se i sedim kod kuće i rekao šta ću drugo nego da uzmem da vam snimem video. To je prva stvar, ali pre nego što krenemo video, želela bi samo da obratite pažnju na ovo ovde i ne, to nije neka bačena krpa, to je moj Cezar koji spava tu. Neki ga znaju iz sa mojih streamova, vi koji ga ne znate, to je Cezar i upravo spava, vratno ću ga posle probuditi kako biste ga videli u toku klipa. Evo ovako ljudi, prećemo, dajde mi odmah da pređemo realno u LOL, da ne bude kao, eto, ova žena samo nešto priča, nikako da počne ovaj video. Kao što možete da vidite, imam kapsulu, imam tu neke kutije, nemam ključeve zašto sam jadnik, mogu da kupim zapravo, da. Ali imamo ovaj neki mystery emote, imamo ward, imamo dva grebega, ok, let's go. I imamo 17 orbova. Ja ću ravno da krenem od ovog ključa, zato što kad god imam ovako neki ključ, imam osjećaj kao da je on tako nešto odbačen i tu jadan i sam onako stoji sa sobom. Tako da, realno, krećemo od ključa. Ok, kao, wow. Daj da otvorimo mystery kutiju, maybe. Da, ok, realno ću otvoriti dve ove. Pošto iz njih kao isto mogu se dobiti neke... Let's go! Kada je ovo Loud Serafina? Da li je moguće da je ovo moj opening koji onako prvi put radim od kuće i kao nije na streamu? I kao krenuo je fantastično. Doduše, iskreno mislim da bi trebalo ovaj skin da imam na jednom profilu, ako ne baš i na ovom. Ali nisam sigurna, ali u svakom slučaju ovo je vrhunski skin i kao nismo mogli bolje da dobijemo. Sljedeći skin je Orianna. Okej, ja iskreno gotivim Heartseeker skinove, tako da meni ovaj skin baš dobar. Dva skina, dva predobra skina smo dobili. Ajdemo dalje. Ostala su mi dva ključa, tako da hajde da otvorimo ove dve kutije. I... Twisted Fates. I šta je ovo? Bože, sačuvaj. Ništa. Pravit ćemo se da ovo nismo dobili i otvorit ćemo sljedeće ward. I ovo ćemo da se pravimo da nismo dobili, zato što Mecha Kingdom ward iz 2020. godine je baš ono što mi je bilo potrebno. Samo ne znam gdje mi je bilo potrebno, ali dobro. Sljedeće, neka bude ovaj emote. Please, daj mi nešto što mi kao treba. Actually, slatko. Ok, ovo je baš slatko. Mislim da ovo imam na svim akauntima, ne znam kako na ovom nemam, ali ajde. Častio me Riot i reći ćemo da su bili dobri. Okej, ajde otvorimo i ovo, pošto je ovo kao baš nepotrebno. Dobili smo Malphite-a, Heimara, Milio i kao to je to. Dobro. Da li sada da otvorimo ova dva grabbaga? Pa da otvorimo orbove. Ili realno možda iz orba dobijem grabbag. Da, otvorit ćemo... Ajde otvorimo jedan po jedan. Realno. Jer ako otvorim svih 10 odjednom, kao ostaće mi ovih 7 i kao možda dobijem nešto loše. Okej, idemo. Jedan. Rumble. Nešto spec. Kasadin. Ovo mi igrica kažnjava. Da otvorim svih 10 odjednom. Realno, otvorila sam ona prva dva orba ili kutije ili što sam već otvorila. Dobila sam dva bruka skina i sad me kao igrica kažnjava i daje mi ovo sranje. Ajde kliknemo na 10. Panda Annie. Okej, fun fact, kad je izašao Panda Annie pre 424 godine, ja sam mislila da je ovo onako jedan od najjačih skina u igrici. Little Devil Fizz. Okej, kao Fizz main mogu da kažem da ovaj opening može ovdje da se završi, zašto smo dobili skin za Fizz i kao ništa nam drugo nije patrono. Idemo dalje. Volibear. Ja mislim da ove skin apsolutno svi imaju. Da ova tipa bila fora onako si igrao Volibeara nekad ili igricu kao da bi se ove skinu. Možda grešim, možda to uopšte nije ovaj skin. Hekarim. Što znači... Koliko je ovo na drvo kao neko? Zapravo mislim da Hekarim ima sve dobre skinove, ali nisam baš sigurna koja je ovo skin. Bi Vičin Tristana. Ljudi, ovo je bruka skin. Idemo dalje. Šta je bro? A, Nunu! Pa ste mi dali ovo. Okej, Morgana. Ove skin mislim da imam. Veigar. Ove skin je bio TFT-u i kad sam igrala taj set, onako baš se nervirala. Cassio. Šta je to sranje? Dark Cosmic Lux. I dobili smo Legendary skin. Znači, malo pre smo dobili onaj najjači, sad smo dobili Legendary.
happening je vrh. Što se kaže, kratko, ali slatko. Znači, nije moglo bolje. Imamo još ljudi, pet torbova. Dobili smo Queen, ove skin sam 50% dobila. Dobili smo Rengara, dobili smo Katarinu. Sentinel Vayne, ovaj skin, znači ljudi moji, odmah posle openinga idem da igram. Znači, bukvalno idem da igram Vayne. Ja obožavam Vayne, kao bivši AD carry Vayne ili ti ga Vayne, Draven Vayne, kako god. Meni je, ne znam koji god skin za Vayne da sam dobila, bilo mi baš dobro. Ali legendary skin za Vayne ili ti ga Sentinel Vayne, mnogi kažu da je najbolji u igrici. Ja imam dosta skinova za nju. I do sad mi se svaki sviđao, generalno koji god sam kupila, a ovaj nisam imala, uopšte ne znam ni kako ga nisam imala, a sad sam ga dobila, tako da, ne znam, meni je ovaj opening predobar. Lulu. Okej, ja mislim da imam ovaj skin, ali nisam sigurna. I 10 mythic essence-a. Okej, s obzirom da imam 100 ovih mythic essence-a, ja iskreno ne znam da li ima neki dobar skin da se kupi. Mislim, svi su dobri, da me vi ne shvatite pogrešno, ali mislim da ni jedan od ovih neću uzeti. I ostalo su nam grab baga. Vidite, ja sam se iskreno ponadala da ćemo dobiti još neki grab bag, ali igrica nije dala, ali dobro, šta je tu je. Hajde otvorimo ovaj grab bag. Okej, kako sam rekla to, odakle sam, ne znam. Prvi skin iz grab baga je Jace. Sljedeći je Braum. Onda ide Pentakill Sona. Pa Steel Dragon Thresh, pa nešto Nocturne. I kod da je novo skin za Nocturne, nikad ga nisam vidjela. Super Galaxy Elise. I na kraju LeBlanc-a, posle LeBlanc-e ide Astronaut, Canon, kako god, ne znam to lepo da izgovarim, nemoj da me smarate. Ali dobili smo i malog, šta je on stvari, veverica, zec, ne znam. Tako da, tehnički, ovaj opening je bio super, ovo ću realno odmah da disenchantujem. Jest opening bio poprilično kratak, ali ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Dobili smo poprilično dobre stvari. Dobili smo ovu Serafinu, ultimate skin koju ja već imam. Dobili smo, brate, brda, brda, brda dobrih skinova. Kao, ne znam, ovde ima brda skinova za rerolovati i prodati i tako dalje. Ja ću to ostaviti možda za neki drugi put, ali kao što možete da vidite, znači, previše ljudi dobrih stvari smo dobili, znači i ovi vardovi, i emotovi, i skinovi, i sve živo smo dobili, što je najveće ispade da sam iz kutija dobila bolje skinove nego iz orbova, ali opet ne mogu da kažem da sam prošla loše, iz razloga što smo dobili ultimate skin, dobili smo dva legendarija, i još mnogo ovih nekih drugih skinova. Ja ću najverovatnije sve to nekako da rerolam i tako to, a za sada pozdravljam vas ljudi, idem da igram Vayne. Tako da, hvala vam svima što ste gledali ovaj moj današnji video, ja se iskreno nadam da ste uživali. Ukoliko jeste, obavezno bacite taj like i također pišite mi u komentarima da li biste voljeli da gledate još neki ovakav opening, da li vam je draže da to gledate na streamu ili ovako nešto da stream off stream kao sada. Ja sam iskreno zadovoljna s ovim openingom, bilo je kratko ali slatko. Jako mi je drago da sam napravila ovaj opening onako potpuno iznenada, tako da dragi moji, hvala vam puno što ste odgledali ovaj video do kraja, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova ili na streamu. Ćao!